Volim sebe zato što sam. Pa nemam kud i niko nema kud i svako treba da voli sebe, to je najveća ljubav. I to je uvek ljubav koja vam se uzvraća, jer to ste vi i treba da volite sebe. I nikad nisam razumela da neko voli nekog više nego sebe, to je nemoguće. Čak i dete svoje i ljubav svoju najveću, to volite zato najviše što sebe umete da volite najviše. Jer onaj ko ne ume da voli sebe, ne može da voli ni druge. Jer nije ljubav razbijeno ogledalo da koliko komadića toliko uzmete pa se pogledate. To je sve jedna ljubav. To je ista ljubav.